izbora 2003. godine postao je prvi neposredno izabrani predsednik opštine Pirot. Od tada pa sve do danas on već 4 mandata uživa poverenje većine Piroćanaca. Nakon izbora 2016. godine, s obzirom da je i Pirot umeđu vremenu postao grad, postao i prvi gradonačelnik Pirota. Gost intervjua 15 minuta je Vladan Vasić, gradonačelnik Pirota. Gospodine Vasiću, krajem maja je konstituisana vlast u vašem gradu, sa vama na čelu. Prošlo je već, možemo kažemo, dosta vremena od tada. Vi ste već dugo na čelu opština, odnosno sada grada. Međutim, postoji li nešto što se sada, po čemu se razlikuje ovaj sad period od kada ste izabrani za gradonačelnika do danas? Jel postoji nešto, eto, postali ste grad, imali razlike možda tu? Pa ja mislim da smo taj status grada dobili kao neku verifikaciju dobrog posla i dobro obavljenog mandata u prethodne tri puta za redom od 2003. godine. Mislim da je nepravedno Pirot izostavljen iz zakona o lokalnoj samoupravi, odnosno teritorijalnoj organizaciji Srbije, tad kad su birani gradovi. I, kažem, sad smo ispravili tu grešku. Možda je to obeležilo ovaj period iza nas. Naravno, nekako nam se po defoltu ponavlja od 2003. da su stranke koje su najjače u Srbiji, a koje vode Srbiju i imaju premijera, u Pirotu opozicija, jer misle da su jake onoliko koliko su jake na republičkoj sceni, a ne onoliko koliko su jake u gradu i žele možda i više vlasti, iako mi nikada nismo, a priori kad kažem mi, mislim na koaliciju za Pirot i naše partnere, hteli da sami vodimo grad, nego smo uvek pružali ruku i drugima, da pokažu koliko znaju i da doprinesu onoliko koliko mogu. Tako da je to možda obeležilo svih ovih 13 godina, pogotovo ovih zadnjih nekoliko meseci, pa čak i zadnjih nekoliko godina. Vi imate sada opoziciju, kao što ste rekli, za opoziciju Srpsku naprednu stranku, partiju koja je verovatno bez premca kada je u pitanju upravljanje državom, pa čak i skoro na prste jedne ruke mogu da se nabroje opštine na jugu Srbije gde ta partija ne učestvuje u vlasti. Jel to predstavlja problem iz ugla građana? Bilo je teško pobediti na izborima, zaista vrlo teško u celoj toj atmosferi kada je Srpska napredna stranka dobila ogroman broj glasova. Što se tiče republičkog nivoa, u Pirotu je takođe dobila ogroman broj glasova, preko 60%. Mi smo ipak na lokalnom nivou odneli pobedu, razgovarali na početku konstituisanja vlasti sa ljudima iz Srpske napredne stranke koji su imali neke stavove da su ipak oni pobedili, treba sprovoditi njihove programe i ostali su u opoziciji. To jeste možda teškoće u saradnji sa nekim republičkim ministarstvima, mada ja to ne vidim za ovih nekoliko meseci, vidim da ipak dobro sarađujemo sa vladom. Ja sam već dugo gradonačelnik, predsednik opštine, učestvujem u nekim forumima na republičkom nivou i imam tu sreću da već pola vlade, ako ne i više, lično znam. Tako da i kroz te lične kontakte i veze koje smo ostvarivali u prethodnom periodu imamo dobru saradnju. Da li bi bilo bolje da stranka koja vodi državu učestvuje i participira u vlasti? Sigurno bi bilo bolje, jer ipak ti stranački kanali, hteli mi to da priznamo ili ne, funkcionišu u Srbiji već punih 30 godina. Ali ako neko ne želi ili ima drugačije stavove da treba da ipak vodi grada, nije to zaslužio na izborima, onda se mi ulazimo u razumevanje demokratije. Od lokalnih izbora do izbora vas za predsednika, odnosno gradonačelnika, prošlo je skoro mesec dana. Jel ste tokom tog perioda razgovarali možda sa predstavnicima SNS-a? Vidite, mi smo uvek među prvima u Srbiji konstituisali vlast i nikad nismo čekali šta će da se desi na republičkom nivou ili šta će da se upodobi vlast ili da kopiramo republički nivo. Ovog puta smo, može se reći, malo zakasnili u odnosu na brzinu prethodna tri puta zato što smo menjali statut grada. Jer statut je predviđao da morate da izmenite određene članove da bi prilagodili novim zakonskim rešenjima, jer smo dobili status grada i to je bilo jednostavno kašnjenje u roku od 15-20 dana dok je status stupio na snagu. Inače, nikakvih drugih problema nije bilo u konstituisanju vlasti, ali naravno da smo razgovarali sa svima, pa i sa Srpskom naprednom strankom, da vidimo kako oni vide vođenje grada u narednom periodu 2016-2020. Šta mogu da ponude od svojih kadrovskih potencijala i projekata. Nismo se dogovorili, kao što sam rekao na početku, jer su oni smatrali da su ipak pobedili, da treba da vode grad, da daju gradonačelnika, da ih mi podržimo. Mislim da smo se tu u startu mimoišli, tako da smo sa već tradicionalnim partnerima Socijalističke partije Srbije, ovog puta je u
lokalni parlament ušla i, da kažem, nova stranka, nova koaliciona lista, to je LDP-SDS, oni su se takođe pridružili nama, imamo većinu, brzo smo se konstituisali, evo već održali nekoliko sednica, mislim da Pirot je počeo da funkcioniše posle izbora isto onako kako je funkcionisao i pre izbora, to znači efikasno i bez problema sa skupštinskom većinom. Ukoliko ne grešim, dobili ste i solidne komplimente o tome kako vi vodite Pirot, ne samo od ministara, već i od premijera, koji je, znamo, lider Srpske napredne stranke. Jel to znači da su neki vaši odnosi sa SNS-om u nekom usponu ili je to rezultat nečeg drugog? Ja mislim da je to zaista rezultat našeg rada, jer brojke ne lažu. Pazite, govori se o tome da je glavni problem republičkog budžeta deficit, da višak radne snage u javnim preduzećima. Mi od 2000. godine imamo suficit, nikad nismo imali deficit u budžetu. Budžet za 2015. godinu nam se ostvario sa 101,2%, tako će biti otprilike 2016. godina. Kako je to moguće? Pa moguće zato što dobro planirate budžet i dobro kontrolišete prihode. Ja sam to puno puta govorio u jednoj rečenici, mogu da vam kažem, mnoge moje kolege popišu rashode, pa prave budžet tako što ga rastegnu da on pokrije rashode. A mi pravimo drugačije, mi realno procenimo prihode, a onda damo svojim budžetskim korisnicima onoliko koliko prihodi mogu da zadovolje, odnosno koliko može budžet da se ostvari. Tako da sam siguran, evo pratim, već je kraj oktobra, budžet se odlično ostvaruje, da će 2016. godine budžet biti 100%, možda nešto i više, imat ćemo rebalans. Nemamo višak radnika, nego imamo manjak i to u celom sistemu lokalne samouprave, uključujući gradsku upravu i javna preduzeća. Po maksimalnom broju koje nam je vlada dodelila, treba da imamo 738 radnika, mi imamo 677. Sva naša javna preduzeća pozitivno posluju, znači unazad 15 godina poslovnu godinu završavaju sa dobitkom i plus, kao što sam rekao, imaju manjak radnika. Nijedna budžetska ustanova nema dugove, ni škole, ni vrtići, ni ustanove kulture. Svi izvođači sa kojima sarađuje grad Pirot se isplaćuju na vreme. I kada te parametre jednostavno vidite, i skoro smo popunjavali neku sličnu anketu Ministarstvu za lokalne samoupravu, vi ne možete da kažete da grad Pirot funkcioniše loše, nego morate da priznate da funkcioniše dobro. Nemamo ni jedan dinar komercijalnog kredita i mogu da vam nabrojem tako još puno činjenica i argumenta što grad Pirot stoji dobro i meni je zaista zadovoljstvo kada dođe neko sa strane, bila je tu skoro jedna visoka delegacija Nemačke parlamentarne delegacije KFE-a koja je posetila Srbiju, pa onda Pirot kao grad dobre prakse, kada dođu ministri, kada dođu državni sekretari, uopšte institucija sa strane i kada se uvere da ono što su sarađivale sa nama u praksi funkcioniše odlično, kada vide ove podatke i kada uopšte vide stanje u grad, šta smo sve uradili, dobijamo pohvale i to je zaista bez lažne skromnosti nama veoma značajno i zaista smo ponosni time. Vi ste pre nekoliko dana bili u prilici da zajedno sa ostalim predsednicima opštine i gradonačelnicima sa juga Srbije razgovarate sa premijerom i sa ministrima ovde u Nišu, u oficirskom domu. Da li ste vi tražili neku pomoć? Vi ste pominjali, ako ne grešim, kasarnu i bilo je tu još nekih vaših predloga. Zašto ste tražili kasarnu? Ajde, možemo da pojasnimo, je li pitanje bezbednosti ili nečeg drugog? Pa, samo da kažem, moram moje mišljenje da ponovim to po ne znam koji put u ovo kratko vreme, da mislim da je veoma značajno što je vlada Srbije došla u Niš ovih 7 dana, što je na taj način jasno dala signal ovom delu Srbije da je upućena da pomaže i da je svesna značaja ovog dela Srbije, da vidite da su se razne ministri, institucije, delegacije uputili u sve opštine, u sve gradove u Srbiji da identifikuju probleme, to je veoma dobro. Ja sam izneo te podatke koje sam sad vama rekao, da je Pirot dobro stoji, da imamo naravno i neke probleme, nijedan deo Srbije nije bez problema. Nešto što sam apostrofirao jeste vojska, zato što je Pirot imao veoma dobru kasarnu i to sa mnogo vojnika, to je jedna čitava fabrika u gradu, da je to polako dislocirano, da smo pretvoreni u magacin tehničke opreme i da bi voleli da se i iz bezbednostnih razloga, i tu ste u pravu jer smo na putu migranata, ali i iz ekonomskih razloga, jer je to jedna vrsta novog proizvodnog pogona za naš grad, da se vrati kasarna sa određenom formacijom u Pirot. To smo počeli u vreme ministra Gašića, on je nama dao obećanje i znamo da imamo dobre uslove da funkcioniše tamo i vojska i vrlo dobre smeštene kapacitete, pa se nadam da će se to ostvariti.
Slušam sad i vas kako pričate o poseti premijera, hvalite odluku vlade da dođe na jug. Ovde smo slušali, ne samo u Nišu, već u Leskovcu, u Vranju i u Svrljigu i u Gadžinom Hanu, svuda slušamo ozbiljne obećanja. Mnogi to komentarišu kao nerealna obećanja, čak se čuju komentari da je ono što se predstavlja, da su sve to Potemkinova sela. Vi ste optimista ili verujete tim ljudima? Pazite, ja neću da ulazim u ozbiljnost, neozbiljnost obećanja, mislim da ljudi koji vode državu treba da budu ozbiljni da stoji za svojih obećanja. Jel mislite da stoji i ranije dešavalo? Dešavalo se puno puta da neko nešto obeća ili ima dobru nameru, zbog ne znam kakvih razloga to na kraju se ne ostvari. Ja znam da ono što smo mi obećali u Pirotu smo u 90 i više procenata ostvarili. I da nam je prvi postulat vođenja lokalne politike da pazimo šta obećavamo i kad nešto bude obećano, to znači da ako obećate put u nekom selu, ako obećate kanalizaciju u nekom naselju, ako obećate sportsko igralište u nekom naselju, ako obećate sređivanje škola, da to jednostavno morate da uradite i tako i funkcionišemo. Kažem, nismo se žalili ili nismo tražili, nismo kukali na tom sastanku, nego smo ukazali na neke probleme, dobili smo neka obećanja. Meni je veoma bitno da sarađujemo dobro sa ministarstvima, da sarađujemo dobro sa donatorima, da sarađujemo dobro sa privredom, da učestvujemo u prekograničnim programima i da se naš budžet dobro ostvaruje. To su osnove razvoja grada. Ako ne grešim, kako ste vi meni preneli nakon razgovora sa premijerom, jedna od vaših molbi je bila i dozvola za nova zapošljavanja u gradskoj upravi. Vi ste malo čas donekle pojasnili o čemu se radi, da je, ako sam dobro razumeo, u pitanju manjak, da vi za razliku od ogromnog broja opštine i grada u Srbiji, koji imaju ogroman višak, vi imate manjak u broju zaposlenih. Kako je uopšte moguće da imate manjak? Vi ste, to rekli smo, 2003. na vlasti. Pa mi smo, baš zbog toga imamo manjak, zato što smo svake godine pravili pažljivo plan i kadrovski i budžetski. Nikada nismo imali to takozvano preterano stranačko zapošljavanje ili stranačko zapošljavanje uopšte. I kada pogledate i pre toga, da podsjetim da smo imali sličan zakon da na određeni broj stanovnika ide određeni broj radnika, kog se ja sećam na 1000 stanovnika 7 radnika, mi ni po tom zakonu nismo imali višak radnika nego manjak, ali evo već drugu godinu trpimo posledice zakona potpune zabrane zapošljavanja. Umeđu vremenu je određeni broj ljudi otišao u penziju, neki su promenili radno mesto, neki su otišli iz opštine i mi smo se još dodatno smanjili. I mislim da treba prekinuti sa tom praksom da sve opštine gledate linearno i svi gradovi da funkcionišu po određenim principima, nego treba izdvojiti dobre opštine, kao što je tu Pirot, dobre gradove i dozvolite im zapošljavanje. Ja sam iznio zamerku i prema Ministarstvu finansija da previše svojim obavezujućim instrukcijama kroji budžete lokalnih samouprava. Dakle, mi želimo da više uložimo u van privredu, u sport, u subvencije prema kulturi, prema socijali, a oni nas ograničavaju time što tačno određeni procenat u odnosu na budžet morate da izvedete za sport. Zašto? Ako nemamo deficit, pustite nas. Ako nemamo višak radnika nego manjak, pustite nas da zaposlimo. Bavite se tamo onim gradovima koji imaju probleme. Oni ovako generalno uređuju sistem lokalne samouprave. Ja sam veliki zagovornik decentralizacije. Mora decentralizacija da se desi da bi se sprečila imigracija ka većim ekonomskim centrima i bolji razvoj lokalnih samouprava i bolja dešavanja na sportskom, kulturnom, ekonomskom planu. Sve to nema bez decentralizacije. Može li koridor 10 u tome da pomogne? Premijer je najavio da će to biti završeno do kraja 2017. godine. Koridor 10 je svakako veoma značajan za ovaj kraj, i za Niš, i za Pirot, i za Dimitrovgrad, i za sve opštine i gradove koji su uz koridor. Čudi me da nisu potencirali činjenicu koja jeste činjenica i tačna, da svi oni gradovi koji su uz koridor izbegavaju da budu nerazvijeni, odnosno nerazvijeni gradovi su van koridora. Tako da ako želite da razvijete regionalno Srbiju i gradove, onda gradite infrastrukturu. Nama koridor znači puno i u toku izgradnje autoputa, jer je mnogo ljudi našli posao i mnogo su ljudi zapošljeni na koridoru, mnogo i naši privrednici su porasli, dodatno zaposlili ljude i mehanizaciju i u toku eksploatacije. Biće tu stanice za održavanje puta, benzinske pumpe, naplatna rampa, dakle dodatno su se ljudi zapošljavati, ali sam takođe istakao dva problema. Iako država, verujem da država plaća, kako su mi rekli, izvođačima radova, oni kasne sa podizvođačima, odnosno plaćanje podizvođačima koji su sve Piroćanci ili okolo
Pirota, dakle tu se puno kasni i drugi veliki problem je što su degradirali lokalne i regionalne puteve građenjem koridora. Dakle, ako gradimo infrastrukturu koja nam je potrebna, onda moramo da predvidimo sredstva da se lokalna i regionalna infrastruktura posle toga obnovi i rekonstruiše, da ne ostanemo onako u lošem stanju neki putevi zbog gradnje koridora. Ako bismo razgovarali u ovom istom studiju, recimo za 5 godina, šta mislite da će tada biti najveći problem opštine? Ako budemo razgovarali za 5 godina, a nešto se ne promeni, na primjer, u politici čitave države, sigurno će ostati problem malog nataliteta, migracije, staračkog stanovništva, sigurno će se pojačati problem zdravstvene brige o stanovništvu. Znači, zato i ja pričam u ovoj emisiji i na drugim emisijama, da morate efikasne opštine da pustite da se razvijaju, da kroje svoju politiku i da decentralizujemo i politiku i kulturu i zdravstvo i tako dalje. Pored toga, trebali bi, dakle, da rešimo neke probleme kao što je tekstilna industrija u Prvom maju, koja je posle 2 loše privatizacije praktično zapustila, čeka se prodaja od strane stečajnog upravnika te imovine. Dakle, ako te neke stvari ne rešimo, to ćemo pričati za 5 godina kao loše stvari. Ništa, verujem da ćemo pričati i ranije, mi ćemo se truditi da pratimo, da vidimo šta se dešava, a umeđu vremenu verujem da ćete vi podneti još neki izveštaj o tome šta je do sada učinjeno. Hvala, ja zaista verujem da Pirot ide u dobrom pravcu i ja imam običaj da kažem da mi polako ostvarujemo svoj cilj koji smo zacrtali pre nekih 10 godina, da od malog grada na jugoistoku Balkana prerastamo u grad na jugoistoku Evrope. Hvala vam što ste bili gost. Hvala vam. Južnih vesti, bila je ovo emisija 15 minuta, moje ime je Predrag Blagojević.